Što te nema, kad na mlado poljsko cvijeće biser niže ponoć nijema, kroz grudi mi pjesma liječe. Što te nema, što te nema, a što te nema. Na grobu sam i danju i noću. U momente sam svesna svega, u momente nisam. Nadam se. Živim u nadi, ali sve je prazno, sve je prazno. Tu su i ova druga deca, ali u srcu ima više pregrade. Njegova pregrada prazna. Ovo je nešto što moram da nosim sa sobom i ja i, nažalost, ostali ukućani i ne postoji dan, ne postoji događaj koji ne vrati to nešto u prošlosti da se setite šta ste imali, a šta ste izgubili. Mihajlo i ja smo se čuli 25. juna 2021. To je bilo dva dana pre nesreće. Trebali smo se naći u Beogradu
ali on igrom slučaja, ali se on igrom slučaja vratio za Paraćin. Mi smo sedeli zajedno, moj prijatelj Nikola i ja, kad smo trebali da svi učimo taj dan. Stigla nam je slika njegova sa kacigom motora, od motora. I trebao je taj dan da dođe za Beograd, on je bio u Paraćinu kod kuće. Posle se više nismo čuli, tu smo čuli vest, mislim. Ne, niko nije mogao da veruje, jednostavno nismo mogli da procesuiramo u glavi, to je trebalo i vremena i vremena. Nismo na početku baš mogli da prihvatimo da se to stvarno desilo, više smo mislili da je neko izmislio, ne izmislio, ali smo mislili da se ne radi o njemu, nego nekom ovako, pošto se dešavaju saobraćajne nesreće i da je neko samo permutovao. Kad je bilo nesreća, bila sam s njim do pola sata pre toga. Pričali. Razišli smo se, sam došla kući, on otišao. I kraj. Šta da kažem ocu kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radi? Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastuži? Da mu bol ne pričini. Šta da kažem majci što me nema? Da se javim u dom da joj svrati. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastuži? Da joj bol ne pričini. Nedelja i svi ste tu, sve podseća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negde sam, na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Od sve vaše unučadi, Mihajlo je bio posebno vezan za vas. A koliko ste vi bili vezani za njega? Beskrajno. Štitila sam ga uvek. Volela ga. Takav je bio. Kad gledam ove slike, tad sam mislila da sam najsrećnija žena na svetu. Međutim, sudbina se potrudila da mi otkine pupoljak na rasveto. Koji nikad ne mogu da premostim. Ležem s tim, ustajem s tim. Tu je oko mene, ali ga nema. U jednom danu srušio se gotovo ceo vaš svet. Koliko vas je Mihajlova smrt promenila kao čovek? Postao sam potpuno drugačiji čovek. Od onoga da sam nekako živeo i radio za tu decu, za porodicu, za firmu i želeo da stvaram, želeo da napredujemo, da to svi zajedno iznesemo i podelimo. Sada je situacija da jednostavno idu dani i da ne vidite neku jasnu budućnost, ne vidite cilj. Nemate nešto čemu stremite, jednostavno ispada da ne možete se zaradojete ni za šta. Ne postoji stvar koja može da me ohrabri, koja može da me pokrene.
Šta sve više nije isto u vašem životu nakon Mihajlovog odlaska? Ništa više nije isto. Jednostavno sve nade, sva stremljenja, sve ono što smo očekivali, više nije tako. Deca su se razbežala svako na svoju stranu. Mi stari još uvek smo ovde, ali možda nas jedino taj Mihajlov grob i drži da budemo ovde. Verovatno ne bi bili tu. S druge strane, ni poslovno više nije isto, jer ne radi se kao što se radilo, a emotivno više nema osmeha. Jednostavno, niko ne ume više da se nasmeje. Sve. Što ja kažem, i njive ili vade isto, i narod, i da vidi, i sve interesovanje, sve da vidi, i sve da proba. To je možda i dovelo do Boga. Mihajlo je bio jedno stvarno drugačije dete, zato što je imao neke navike koje nisu baš svojstvene sadašnje generacije. Ja sam ga zvao moj mali Nemac, jer je uvek imao zategnut krevet, nameštene cipele, sređenu garderobu. Imao je neku naviku da za sobom ostavlja sve izuzetno uredno i čisto, i imao je naviku da vrlo poštuje vreme. Kod njega je bilo važno da se kaže šta treba da se uradi i da se bude izuzetno precizan, i on se toga držao. Smetalo mu je zakašnjenje od par minuta na ručku ili par minuta čekanja u autu ili kad je nešto odlagano, to ga je strašno ljutilo. Glavna interesovanja su mu bila porodica, konkretno stariji brat i nas dve sestre. To je bilo nešto što je, mislim, bilo na vrhu piramide i da je onda ona bila do pola prazna, a tek od pola sve ostalo. On je najveći oslonac naš i moja najveća sigurnost. Osoba koja je tu za mene bila i tad, a i sad je. Iako nije fizički, ja ga osjećam konstantno u sebe i imam utisak da i živi kroz mene, i ne samo kroz mene, nego kroz sve nas. Mihajlo je bio uvek vedar, nasmejan, pre svega pametan momak. Bilo je uvek zabavno provoditi vreme s njim. Za Mihajla mogu da kažem posebno da je bio jako nesebičan, prema, kako prema svojim prijateljima, tako i mogu da kažem prema ljudima oko sebe ovako. Nije birao društvo da bude sad, ovaj je nešto bogato, i kod njega su svi isti bili. Kad god je ušao, on se čuo, rekla sam, kad uđe u firmu, mali bili, i sad u kancelariju Petar, Milica ulaze, ćute, dobro jutro, jave se skromno i dođu kod mene. Mihajlo od ulazna vrata, dobro jutro, gde ste, šta radite? Sve pozdravi po imenu, kako ste, i onda dođe kod mene. Čuje se od vrata. Takav je bio. Uvek je bio tu za bilo koga od nas.
stvarno, ne znam, ne postoji jedna stvar koja bi Mihajla mogla, samo jedna stvar da ga opiše. Stvarno, postoji ih mnogo. Jedna jako nesebična, divna osoba, uvek nasmejan, retko kada da svali problem na nekoga drugoga i kad ga ima, iako sam ja dobogužavala iz njega da izvučem non stop, ali stvarno jedna nesebična, divna osoba. Život, voleo je da živi lepo. Voleo je pare. Nikad nije rekao kao i ova druga deca, ne treba, nam imamo. Ja kažem, Mila, jel ti treba neka para? On kaže, treba mi baba, kako mi ne treba? Imam rođendane, izlaske, moj fakultet skup, treba mi nešto da kupim. Vrlo je otvoren. To me oduševljavalo. Uvek je na taj neki svoj specifičan način pokušavao da nam svima ulepša dan svojim forama. Njega je, mislim, uvek činilo posebnim i činit će ga posebnim njegova markantnost, odlučnost, njegova urednost. Dok sam ja spremala ispite, to je bilo po 4 nedelje neizlaženja iz stana. On mi je donosio da jedem, čistio stan. Pošto sam ja želao da deca malo se upoznaju sa našim porodičnim poslom, gde su pumpe ipak dominantne. On je prihvatio da radi na benzinskoj stanici koja je bila na autoputu sa svojim drugarima i da bude pomagač u prisadnju šofer šajbni u donošenju nekih stvari u tom dodatnom asortimanu za pomaganje ostalim starijim kolegama. To je bio nekakav letnji poslić i dobro se sećam posle jedne baš dobre sezone i nekog vrelog letnjeg dana gde je bilo puno nekih turista, kupaca. Naveče on se sprema da izađe u grad i pita, hoću ja dobijem neki novac večera za grad. Ja kažem, pa jesi ti radio danas na pumpi? Pa jesam. Pa jesi nešto zaradio? On kaže, pa da, imao sam dobar bakšiš. Pa koliko si dobio? Pa kaže, dobio sam 20 eura za dan. Ja kažem, pa zar ti je to malo za u grad? Da, ali ja nisam sačuvao taj novac. Pa gde ti je novac? Na šta si potrošio? Pa ja sam to podelio svojim drugovima koji su radili sa mnom. Ja kažem, a što bi ti delio svoj novac koji si ti zaradio s drugovima? Pa i oni su valjda zaradili. Pa da, ali pumpa je moja, a oni nemaju pumpe. Pa ja smatram da njima to više treba nego meni, a ti ćeš mi dati za ukrado da ja imam. To njegovo razmišljanje je stvarno nesvojstveno malom detetu i nekoj takvoj generaciji. I to je još jedna stvar koja ga je razlikovala od drugih. Mi duša sve o tebi sanja i kida mi srce i za tobom gine što te nema, što te nema, što te nema. Sina
si oče, kako je dano vreme, da li se nosi u selu oče, pita lijepo za mene. Kako si majka, kako si oče, kako je dano vreme, da li se nosi u selu oče, pita lijepo za mene. Moje veliko iznenađenje je bilo kad je on upisao arhitekturu, jer sam smatrao da naša deca u okruženju u kome žive naginju ka nekim ekonomskim, pravnim ili sličnim naukama. Međutim, na moje veliko iznenađenje odlučio se za arhitekturu i imam utisak da se baš pronašao u tome prema rezultatima koje je postigao u svom školovanju. Jer u trenutku kad je otišao od nas, on je redovno pohađao nastavu, završio prvu godinu arhitekture bez predatih ispita u drugoj, a na drugoj je davao ispite u roku i falilo je možda još dva da uhvati uslovi za treću. Tako da nam je otišao sa 13 datih ispita. Mihajlo bio student arhitekture na univerzitetu Union Nikola Tesla. Je li se po bilo čemu izdvajao od drugih studenata? Pa mogu vam reći da jeste. U svakodnevnom životu postoje neke situacije koje kasnije tokom vremena prerastu ono što se naziva sećanje. Ja se Mihajla sećam upravo po toj njegovoj izuzetnosti, odnosno po nekoj harizmi koju je nosio, postavu koju je imao mlad čovjek, to se vrlo retko sreće da ima tako jedno i držanje i stav prema životu, prema struci. Uživao je u arhitekturi i to profesor uvek osjeti na onaj najbolji način.
Ja se sećam Mihajla, moment je bio predaje elaborata iz arhitektonskih konstrukcija 1. Ja sam tada držala njegovoj generaciji taj predmet i on je predavao taj svoj godišnji, odnosno semestralni rad, elaborat. I sećam se njegovog osmeha u tom momentu predaje koji meni rekao sve. Rekao mi je koliko je on uživao radeći taj rad, koliko je siguran da je taj rad dobar, a bio je odličan i koliko je sve to nešto što je u njegovom životu jako pozitivno, ta njegova odluka da studira arhitekturu. Mihajlo je jedan od onih studenata koji će zauvek ostati u mom sećanju. Ja ne predajem stručan predmet. Iz te strane je vrlo zanimljivo što pamtim takve studente. Znači, ja ne mogu da ocenjujem njegovu stručnost, način na koji je projektovao ili pravio radove. Moji časovi kao profesor engleskog su interaktivni, tako da ja njih upoznajem, sve njih iz jedne druge dimenzije društvene. Mi razgovaramo o raznim temama, znači spremam ih za buduće školovanje, da budu u stanju da pričaju o svemu. Bavimo se društvenim problemima, trenutno gorućim problemima u društvu. Tako da već u prvim časovima se izdvojio od drugih po svom šarmu, po znanju, svestranosti. Sumnjala sam malo kako će na fakultetu. Međutim, on je umeo da vijuga, kako ono, da pita, da se snalazi, da nađe ko će da mu pomogne, kako će, da s profesorima lepo, da ko vidi da ispit neće da položi, da premosti, da to odloži. I onda je počeo da ređa. U početku sedmice, onda osmice, devetke, onda desetke. Jednom prilikom ja kažem, Suzani, neka donese taj indeks da pogledamo, nešto mi sumnjivo. I on jedan dan došao, doneo indeks, stavio tamo i kaže, baba, ti sumnjaš, dođi da vidiš. Ja ne pogledam, sve tačno. On je verovao u sebe, verovao u svoje sposobnosti i zaista je bio nosilac onoga najboljeg, najpozitivnijeg što mladi čovjek može da pokaže. I što jednom profesoru zaista daje veliku satisfakciju i budi u nama ljubav da budemo i mi još bolji prema mladom čovjeku koji je odabrao tako plemenit poziv kao što je arhitektura. A Mihajlo zaista bio u tome. Bio je u sferi svog budućeg poziva. Bio je sav predan toj želji da radi. I ono što je retko kod mladog čoveka, to je da ima tu spoznaju o dobro urađenom radu i o tome da je siguran da je taj rad dobro urađen. Imao je taj odlučan stav kada je razgovarao o bilo čemu, ne samo u vezi sa arhitekturom, u vezi sa bilo kojom temom, a s druge strane bio je od onih koji vam ostanu u pamćenju jer je došao rano u Beograd. On je posle osnovne škole došao u Beograd, što je vrlo retko da dete koje se tako rano osamostali bude disciplinovano, vredno, organizovano, a da nema roditelje koji su tu kao neki helikopteri koji ih gura, tu decu. Tako da ta deca iz unutrašnjosti, a posebno Mihajlo, oni su u mojim očima uvek bili nezaštićeni, ali nekako sam ih drugačije gledala. Imala sam obzira prema njima da su sami ovde, da su rano, on je došao u 14. godine, dakle, znači ovde. Bio jako omiljen učenik i u srednjoj školi, završio je treću beogradsku. Lako je sklapao prijateljstva. On je ipak došao iz jednog manjeg mesta u veliki grad.
znaju šta hoće i to i u razgovoru sa njim se to vidi, ta njegova ambicija, taj cilj, svestranost. Znači, u razgovoru sa njim vi nikada niste mogli da zaključite da on studira arhitekturu, mogu da studira bilo šta. O svemu ste mogli s njim da pričate. A što se tiče konkretno mog predmeta, engleskog, bio je perfektan. Znači, perfektan, šarmantan, ideje je izlagao na jedan vrlo neobičan način. U učionici vaše fakultete je Mihajlova slika koja vas svaki dan podseća na njega. Imaš li kad osjećaj da je dalje tu sa vama? Da, u suštini, kad su namestili Mihajlovu sliku ovde, svaki put kad uđemo, bacimo prvo pogled na tamo, pa uđemo u učionicu i sedemo normalno. Svakodnevno se o njemu priča i razmišlja, bilo gde i bilo kad, stvarno. Ima li dana kada Mihajlo nenadano zaluta u tvoje misli? Svaki dan. Pogotovo zbog te bliskosti koju smo imali kao grupno i nas dvoje. I jednostavno sad je i kraj fakulteta, pa je malo i emotivnije. Svaki period je nekako težak sam po sebi, pogotovo i ovaj jun, kad smo planirali da idemo na more, kraj meseca, pa se onda sve i desilo. Tako da svaki dan je nekako svoj. Svaki dan na drugačiji način pali u drugačiji situaciji. Svaka situacija je posebna, naši sadašnji razgovori su posebni. Svaki put kad se desi nešto bitno, on to zna, on učestvuje u tome i on je o tome posle i obavešten. U smislu, svaki put kad odem kod njega na grob, ja mu sve to ispričam, tako da mi sada proživljavamo neke trenutke, bez obzira što on nije fizički tu. Što te nema? Što te nema? Kad na mlado poljsko cvijeće biser niže ponoć nijema, kroz grudi mi pjesma liječe. Što te nema, što te nema, a što te nema. Kad mi sanak pokoj dade i duša se miru sprema, i srca se glasa krade, što te nema, što te nema, a što te nema. Ovo je nešto što moram da nosim sa sobom i ja i, nažalost, ostali ukućani. I ne postoji dan, ne postoji događaj koji ne vrati to nešto u prošlosti da se setite šta ste imali, a šta ste izgubili. Bez obzira da li je to san, da li je to ustajanje, da li je to neki posao, da li je možda susret s nekim, nećete verovati da evo posle dve godine i dalje prilaze ljudi i izjave saučešće, jer iz nekog razloga to nisu mogli da učine ranije. Dušo moja, ko kaplja vode, i ti se topiš na mom dlanu, jer s tobom dođe i bez tebe ode, stotinu dana u jednom danu. Dušo moja, ti umorna si i bez tebe ti ležaj spreman na nekoj zvijezdi što se gasi. Ja tražim svjetlo koje nemam pod hladnim nebom.
stavit ćeš glavu na moje grudi, jer ja sam onaj koji sanja i zato neću da te budim. Zato neću da te budim. Hvala će mi dok sam živa i ova kuća više nikad neće da bude ista. Svaki se krije i čuva svoju tugu i plače negde da niko nikog ne vidi. I tako. Svaki to nosi na svoj način. Šta imamo, čekam da ga sanjam, da gledam slike, da idem da ljubim ladno kamenje, ništa više. Ništa više, Branko, nema. Imam utisak kao da je ovo jedna ogromna Božja greška. Da ovo nije trebalo se dogoditi. Da nama, kao ljudima, nije trebalo se dogodi i da ništa gore i nije moglo da nam se dogodi od ovoga. Kad te nema, ne mogu budan biti, jer sve što želim, u tome budeš i ti. Pa budan sanjam da snovi duže traju, u svakoj priči samo ti si mi na kraju. Ti si početak i kraj, ti si tama i sjaj. Svaku mi nadu dijeliš po pola, daješ mi mrvice sa svoga stola i znam, bez tebe ostaću sam.